Kako nabaviti lozu svetog Simeona? Pitanje, pomaže Bog. Molim vas da mi kažete na koji način mogu da nabavim čudotvornu lozu. Hvala unapred. Odgovor. Draga sestro, bilo bi najbolje kada bi se obratila svom nadležnom svešniku da se sa njegovim blagoslovom javiš manastiru Hilandar na Svetoj gori i zatražiš grožđe i lozu svetog Simeona Mirotočivog sa odgovarajućim pravilom za upotrebu. Molbu ćeš nasloviti manastir Hilandar za oca Simeona, Sveta gora. U molbi ćeš napisati koliko dugo ste u crkvenom braku i da verujete u čudotvornu moć svetog Simeona kroz grožđe i lozu. Molbu ćete poslati faksom na broj plus 302-377-023-494 ili poštom na adresu Monah Simeon Monastre Hilandar Mont Athos 63075 IRISSOS. Uprava manastira će lozu i grožđe poslati na tvoju adresu sa uputstvom kako treba upotrebiti ovu veliku svetinju. Vaše molitveno pravilo moći ćete otpočeti tek posle Vaskrsa, jer treba da postite 40 dana, ali van višednevnih godišnjih postova. Kada rešite da otpočnete sa upotrebom, odnosno postom i molitvenim pravilom, obavestit ćete o tome manastir Hilandar, kako bi vas monasi uključili svoje svakodnevne molitve za Božji blagoslov. Neka Gospod blagoslovi vašu dobru nameru i želju za potomstvom. Duhovni odgovor dao otac Dušan, Svetosavlje.org.